A kada je 15. decembra 2010. godine parlament usvojio izmene zakona o vojnoj, radnoj i materijalnoj obavezi, u Srbiji je prekinuta tradicija služenja vojnog roka, stara gotovo dva veka, koja je kroz vreme postajala u različitim oblicima. Danas, 7,5, gotovo 8 godina kasnije, Ministarstvo odbrane je pristupilo izradi studije o mogućnosti vraćanja obaveze služenja vojnog roka, nakon što je takvu mogućnost najavio predsednik Republike Aleksandar Vučić. Sa jedne strane, čujemo argumentaciju da je takva ideja veoma skupa, pa sa druge da zemlje poput Nemačke, Hrvatske ili Mađarske razmatraju da vrate vojnu obavezu, kao i da ona već postoji u Danskoj, Norveškoj, Rusiji, Grčkoj ili Turskoj. Kao što to obično biva u Srbiji, svaka tema vrlo brzo pretvori se u lične obračune u kojoj su validni argumenti samo višak. U takvoj kakofoniji lako se izgubi prostor za racionalno rasuđivanje. O ovoj temi ovog jutra razgovaram sa čovekom u čije vreme je obustavljena vojna obaveza. Moj gost, Dragan Šutanovac, nekadašnji ministar odbrane u vladi Srbije i nekadašnji predsednik Demokratske stranke. Dobro jutro i hvala što ste gost novog dana. Dobro jutro i vama i vašim gledaocima. Gospodin Šutanovac, prvo što želim da vas pitam, da li ste vi za ili protiv uvođenja obaveznog vojnog roka? Ja sam naravno protiv obaveze uvođenja vojnog roka. Smatram da je ovo ministarstvo, odnosno rukovodeći kadar, očigledno nesnađen, da ne kažem pogubljen, umesto da je nastavljen proces profesionalizacije, da su poboljšani materijalni, profesionalni i lični standardi pripadnika Vojske Srbije, da je formirana aktivna rezerva. Oni su očigledno podstaknuti nekim istraživanjem po kome jedan deo populacije koji inklinira ljudima koji trenutno vode ministarstvo bih volao da se ponovo vrati obaveza služenja vojnog roka, kako krenuli inicijativu medijsku za koju ja sumnjam da će se realizovati. Činjenica da se takva ozbiljna odluka donosi zaista jednom, kao što ste rekli, u dva veka. Odluka o profesionalizaciji vojske je donešena početkom 2000. godine, odnosno 2000-ih godina. Realizovana je krajem 2010. godine na osnovu strateških dokumenata i ne vidim da se ništa značajno bezbednostno promenilo u našem okruženju, niti da je Srbija danas vojno ugrožena više ili manje nego što je bila 2010. godine. Dakle, ovo je... Pričat ćemo, ali sve... kako vi vidite sad vraćanje ponovo ove teme? Pa mislim da u Srbiji se često razne teme otvaraju u situaciji kada se rešavaju neke važne teme, onda ajmo da otvorimo još neke teme, da se građani pozabave i sa njima. Najvažnija politička tema u Srbiji ove godine i vjerovatno početkom iduće godine je rešavanje pitanja Kosova i Metohije, a umeđu vremenu se otvaraju razne teme koje treba da negde skrenu pažnju i da se ljudi bave i njima. Međutim, imajući da sam ja bio ministar odbrane i da je upravo u mom mandatu završen jedan deo procesa profesionalizacije, ja naravno govorim za medije i danas sam ovde zbog toga jer mislim da bi to bio veliki korak unazad i da to ne samo da ne bi poboljšalo kvalitet Vojske Srbije, već bi dovelo do toga da veliki broj mladih ljudi koji ne žele da služe vojni rok bi napustili zemlju. Podsećam da smo mi 2010. godine radili amnestiju za više hiljada mladića koji su napustili zemlju jer nisu želeli da služe vojni rok pod oružjem. Sadašnji ministar odbrane, dakle Aleksandar Vulin, on je rekao da 2010. godine, dakle, nije ukinut vojni rok, već je obustavljen. I zaista, kada sam pogledala zakon u članu 3, upravo stoji, koristi se ta terminologija obustava obaveze služenja vojnog roka. Praktično dakle, šta to znači? Pa praktično parlament može svojom odlukom da vrati obavezu služenja vojnog roka i to je na većini oni koji su u parlamentu. Ali mislim da bi to izazvalo izuzetno veliku političku krizu i društvenu krizu i mislim da veliki broj ljudi koji danas ima simpatije prema tome, u trenutku kada bi se to desilo, shvatili bi da to u stvari nije nešto što bi oni volili da njihovi unuci... A zašto ste izabrali takvu terminologiju? Pa to je logično, ukoliko dođe do promene bezbednostnog okruženja, ukoliko strategija nacionalne bezbednosti utvrdi da postoje vojne pretenzije u okruženju, da su novi bezbednostni rizici i izazovi sada drugačiji, onda možete vrlo brzo da reaktivirate služenje. Međutim, ono što je važno reći, u ovom trenutku paušalno se daju razne informacije. Niko nam nije rekao da li će se, ukoliko se vraća obaveza služenja vojnog roka, ovih 10.000 vojnika pod ugovorom koji su u vojsci sada otpustiti s posla i praktično otići kući i biti nezaposleni, ili se dodaje određeni broj vojnika na ove koje trenutno imamo i na ove koje dobrovoljno služe.
Ono što je suština... Pa logično je da se dodaje. Zašto bi se otpustio? Pa, mislim, nema logike u tome što oni pričaju nikakve, tako da pokušati da analizirate logički prosto je nemoguće. Ali evo, rekli su da će da izrade tu studiju. Dakle, hajde da vidimo koje parametre, šta ta studija treba da sadrži. Poznajem te ljude, smem da kažem, i lično i profesionalno, i to su ljudi, što bi se reklo, starog kova, koji nemaju moderni pristup sistemu odbrane niti bezbednosti, koji ne razumeju okruženje. Srbija od 2010. godine je praktično postala, ono što sam pričao, godinama ostrvo u NATO-u. Znači, mi smo dobili novu Crnu Goru u članica NATO-a, Makedonija na vratima NATO-a, na Kosovo imamo KFOR, praktično sve granice izuzev Bosne i Hercegovine su granice na kojima se nalazi NATO. To je više desetina miliona ljudi koji žive u NATO-u su oko Srbije. Ja ne vidim šta je dovelo do toga da mi sad treba da našu vojsku na taj način jačamo. Naša vojska treba da se jača kroz poboljšanje uslova rada, profesionalnog standarda, materijalnog standarda, rešavanja stambenih pitanja pripadnika Vojske Srbije, jer niko ne govori iz Ministarstva obrane da mi u stvari imamo odlazak iz vojske, da čak odlaze i vojnici i podoficiri, pa čak i oficiri, da imamo problem sa popunama naših jedinica, da uopšte nije tako sjajno stanje kao što se prikazuje i da novac koji se troši na opremanje određenih letelica na koje su starije minja od vas i od velikog broja gledalaca naše emisije nisu doprinule da se poboljšaju uslovi rada. Ono što je jako interesantno, evo daću vam jedan samo primjer koliko je to besmisleno, sada se po novoj sistematizaciji uvodi konjički vod. Imaćemo sad vod nekih konjanika, a tim vodom će komandovati oficir u činu majora, dok recimo pešadijskim vodom komanduje potporučnik ili poručnik. Dakle, neko se u sistemu odbrane igra, u Ministarstvu odbrane igra se sa životima pripadnika vojske i sa bezbednošću naše zemlje i to radi na jedan potpuno pogrešan način. Ko to? Dakle, ko to takve stvari može da odluče? Ko to radi? Pa to naravno da radi ministar odbrane u saradnji sa svojim kolegama iz vrha ministarstva za koje kažem da su ljudi koje je vreme pregazilo i koji ne razumaju uopšte moderne sisteme odbrane. Čim se otvorila ova tema, dakle, počela da se licitira sa tim koliko bi to koštalo, pa bivši ministar odbrane Zoran Đorđević je spominjao tu cifru od 600 miliona evra, na to se nadovezao i predsjednik Republike Aleksandar Vučić koji je rekao da bi to koštalo mnogo manje, dakle, to je kada bi se računalo da traje vojni rok godinu dana, a ovde je priča da to traje mnogo kraće. Je ključno pitanje kada je reč o vojnoj obavezi, pitanje novca? Pa to je jedna opet prašina koja se baci ili magla koja se baca u oči javnosti. Da li vojni rok traje 3 mjeseca ili godinu dana? Jeftinije je da traje godinu dana nego 3 mjeseca. Na 3 mjeseca morate imati stalno nove obuke koje koštaju više, tako da očigledno se koristi terminologija koja treba da zavara ljude koji se ne razumeju u to pitanje. 600 miliona je cifra koja nikako ne dolazi u obzir. Mislim, to je potpuna neistina i potpuna laža. Postavlja se pitanje ukoliko zaista raspolažu sa 600 miliona evra, zbog čega taj novac ne ulože u vojsku ovakav kakav jeste i ne povećaju brojno stanje profesionalnih pripadnika vojske i ne otvore kasarne za one koji žele dobrovoljno da služe vojni rok. Čekajte, samo da smo se razumeli. Dakle, bivši ministar odbrane Đorđević je rekao 600 miliona ako to traje godinu dana. Mogu da vam kažem to onako narodski. Lupio je glupost. Znači, lupio je potpuno glupost. 600 miliona je potpuno neprihvatljiva cifra i prevelika. Čak i predsjednik Republike rekao da to nije tako. Ako imate vojsku, da vam kažem, od čega zavisi, kao što ste rekli, prvo ne znamo koliki uputni rok bi bio, koliko vojnika bi bilo, na koliko meseci, šta bi radili sa vojnicima koji su trenutno pod ugovorima nalaze se u vojsci Srbije, da li bi oni bili otpušteni, koliko bi oni bili otpušteni, recimo da je bruto plata jednog prosječnog vojnika oko 600 evra, sa tim novcem bi moglo da se 20.000 vojnika opsluži da budu na služenju vojnog roka. Dakle, može da se desi da se to uradi i bez novca, bez novog ulaganja, ali mislim da je potpuno besmisleno u savremenim sistemima, u savremenim ratovanjima, u modernom ratovanju, običan vojnik i profesionalni vojnik ne mogu da se porede. Kao što znate, običan vojnik drži pre svega u ruci kalendar i križe datume, a profesionalni vojnik čuva i opremu, čuva uniformu, zarađuje, izdržava porodicu, brine o svom poslu i brine o bezbednosti države. Dobro, ali koje sve uslove vojska treba da ispuni da bi se vratio taj obavezni vojni rok? Dakle, šta treba da se obezbedi jednom vojniku? Pa, pretpostavljam da treba da se obezbedi smeštaj. Pretpostavljam dobar deo kasarna koji su, da kažem, uslovno rečeno ispražnjene, nisu napuštene. Dakle, još uvijek je vojsko njima, treba da se opremi, ali to su sve sume, verujte mi, mnogo manje od ovih koje se pominju u javnosti i nisu beznačajne, ali nisu značajne za sistem. Koliko je naša država daleko od toga? Pa mislim da naša država treba da bude daleko od toga mnogo. Mislim da naveli ste malo pre primjer Nemačke, očigledno niste dobili informaciju da je koliko juče kancelarka Merkel je rekla da ne dolazi u obzir vraćanje služenja vojnog roka. U Hrvatskoj nisam čuo da bilo ko smislen na tu temu razgovara.
a čak je našeg generalštaba vojske Ruske federacije pri dolasku u Srbiju, kad sam imao razgovor s njim, kad smo mi završili profesionalizaciju, general Makarov rekao da bi i oni voljeli da svoju vojsku profesionalizuju, jer samo profesionalne vojske su zaista vojske koje mogu da odgovore savremenim izazovima, rizicima i pretnjama. Pa da, ali evo recimo tokom izborne kampanje u Francuskoj sadašnji predsjednik Emmanuel Macron, on je izjavio da želi da francuski građani iskuse taj život u vojsci, pa tako će sada Francuzi, dakle svi 16-godišnjaci, imati obavezu prvo mjesec dana da provedu u državnoj službi uz mogućnost dobrovoljnog služenja još 3 mjeseca u vojsci ili policiji. To je sve mogućnost. Znači, mi smo imali ideju da otvorimo veći prostor za one koji žele dobrovoljno da služe vojni rok, a da ti ljudi kad završe, i muškarci i žene, kad završe dobrovoljno služenje, imaju prioritet priliku zapošljavanja u državnim službama, pre svega recimo u policiji, u vojsci, da imaju sertifikat da rade u fizičko-tehničkom obezbeđenju itd. Međutim, ja nisam uspeo to da uradim, jer sam naišao na pre svega ministra Dačića na neodobravanje toga, jer je on želeo da zapošljava u policiju onoga koga on želi. Ono što je jako interesantno, da je jedan veliki broj ljudi koji je civilno služio vojsku u vremenu kada je to moglo da se služi, konkurisao za rad u Ministarstvu unutrašnjih poslova, pa pošto su odbijeni jer nisu služili vojsku, odnosno civilno, imali su prigovor savesti, oni su se onda javljali da odsluže vojni rok, ne bi mogli da se zaposle. Dakle, priča je dosta komplikovana, ali u isto vreme moram da kažem da mislim da je potpuno bespotrebna. Novi nacrt strategije nacionalne bezbednosti ne definiše nove vojne izazove za Srbiju. I ono što je jako interesantno, skrećem pažnju javnosti, najveći zagovornici toga su upravo oni ljudi koji nisu služili vojsku i za koje sam ubeđen da njihova deca također bi našla način da izbjegnu služenje vojnog roka, ali zagovaraju da tuđa deca idu u vojsku, jer valjda tuđa deca treba da čiste krugove i da nauči kako se nameštaju kreveti. Ja vidim da je to u stvari postao prioritet za ovu vlast. Da, i obično kada se kaže vojna obaveza, prva asocijacija jeste na služenje vojnog roka u bivšoj SFRJ, kada je to trajalo godinu dana. Pa u naše vreme bilo je čak negde sramota da vas, ja se sećam dok sam bio u vojsci, kada major kaže vratit ću te kući, onda ste u najvećem stresu. Znači, mora da oslužite vojsku, ali verujte mi, bio sam, kažem, 12 mjeseci, od toga 11,5 mjeseci na planini, potpuno gubljenje vremena, ništa novo nisam naučio, niti sam doprinuo nešto sistemu. A može vojnik, na primjer, da se spremi za 3 mjeseca? Zavisi za koju službu vojsci. Za ozbiljne sisteme ne može da se spremi, da nekome date da rukuje sa sistema koji koštaju više miliona evra ili da ispaljuje rakete koji koštaju više desetina hiljada evra, a on je bio samo 3 mjeseca na pripremama. Pa to zato si pitam. Pa mislim, ova deca što igraju igrice na PlayStationu, pa im treba više vremena da nauče igricu, a ne da se igrate sa ozbiljnim sistemima kao što je vojska. Ali, recimo, argument u zemljama kao što su Danska, Norveška, Finska, Grčka, tamo postoji obavezni vojni rok u kombinaciji sa profesionalnom vojskom. I u Rusiji je većina vojske profesionalna, treba da znate i to, ali suština je da njihove strategije nacionalne bezbednosti iskazuju da postoje vojne pretenzije njihovih suseda sa istoka. Grčka ima tradicionalni problem sa Turskom, zemlje Švedska, Finska, Norveška imaju problem sa Ruskom federacijom, oni su definisali svoje probleme i rešavaju ih na taj način. Srbija nema, ili ja bar ne znam, ili nam niko nije rekao da iko planira da napadne Srbiju, i ono što je važno reći isto, sve zemlje u okruženju imaju profesionalnu vojsku. Ukoliko je naša profesionalna vojska nedovoljna da odbrani našu zemlju, kako će njihova profesionalna vojska biti dovoljna da napadne našu zemlju? Dakle, to ne ide jedno s drugim i to se kosi sa zdravim razumom i sa logikom. Opet ponavljam, ideja je dakle, da se napravi, ako se to desi, da se napravi obaveza služenja kako bi, citiram Lazanskog, imao ko da čisti krugove, da radi portpijske poslove. Iako to u svetu nigde vojska ne radi. Dobro, ali gospodin Šutanovac, šta u bezbednostnom smislu znači da neka, recimo, država ima obavezni vojni rok? Ja mislim da to za Srbiju ne bi značilo bezbednostno ništa. I ratovi koji su vođeni na teritoriji bivše Jugoslavije nisu ih vodili vojnici koji su na odsluženju vojnog roka. Sećate se majke koje su se okupile u Skupštini Srbije početkom 90-ih. Vodili su ljudi koji imaju iskustva. Profesionalni vojnici su ljudi koji imaju iskustva. Ono što fali, to je aktivna rezerva. Znači, to su ljudi koji imaju ugovor sa Vojskom Srbije i dužni su u određenom vremenskom periodu godišnje provedu ili na vežbi ili u slučaju akcidenata, elementarnih nepogoda, učestvuju u poplava itd. Međutim, ova vlast je taj proces zaustavila. Nesnađena je u procesu profesionalizacije i sada pokušava da nas vrati u neko vreme unazad, koje je pokazalo, uostalom, ta vojska nije bila kvalitetna način na koji je trebala da bude. Da, evo i na početku razgovora spomenuli ste i to istraživanje i upravo prema podacima istraživačkog centra za odbranu i bezbednost, 74%... Taj centar za odbranu i bezbednost, ako mi dozvolite, ja ne znam šta je. Dakle, ne znam koja je to agencija, ne znam kako su istraživanje radili,
Oni su radili istraživanje od maja, dakle od januara do maja ove godine. Znači, mislim da tu ne postoji kvalitet ljudi koji može da uradi kvalitetno istraživanje. Poznajem ih sve lično. Tako da, mislim, to sad kao svi nešto istražuju, zovu telefone, vjerovatno za vojne penzionere. Ne verujete u istraživanje, ali Demostat je imao istraživanje iz 2016. godine i slični su rezultati. Dakle, ono što to pokazuje da prvo građani stariji od 60 godina jesu za to da se vrati obavezni vojni rok. Sljedeća grupa ljudi je od 18 do 29 godina. Dakle, to su ti ljudi koji bi zapravo išli u vojsku. Evo, s takvi podaci da čude. Pa ja vam kažem, ja u te podatke ne verujem. Imamo problem, očigledno, u društvu što roditelji, bake i deke smatraju da su im unuci ili sinovi nedovoljno, ajde da kažem, uređeni, pa se nadaju da će ih neki oficir u vojsci urediti, a ta isti oficir u vojsci ima svoje privatne probleme, možda veći od njih, i ima čovjek toliko problema da bi brinuo o nekim dečacima od 19 godina, da to mislim da je tek problem. Ono što se dešavalo, dešavalo se recimo da visoki oficiri, čak i generali Vojske Srbije, ne upućuju svoju decu na služenje vojnog roka. Da ne govorimo o tome da od 99. godine sa Kosova i Metohije minimalan broj mladića služi vojni rok jer nisu slati uputi na Kosova i Metohiju. Dakle, priča o tome da mi trebamo sada da naoružamo, spremimo vojsku, da zaratimo, postoje se pitanja ko da ratuje. Šumadinci, ponovo Topličani, Vojvođani, Beorađani, zašto? Dobro, ali samo činjenica danas da se uopšte razmatra ta mogućnost zapravo pokazuje da profesionalizacija vojske nije uspela. Ne mislim da nije uspela. Mislim da je to jedna od najsobuhvatnijih i najkvalitetnijih promjena koje su izvršene, reformi koje su izvršene u našoj zemlji. Nažalost, kažem, ona nije dovršena. Dakle, nije kao da imamo, evo, emisiju, vi i ja, ali nemamo ton. E, to je tako. Znači, nisu završili onaj deo posla koji se ticao aktivne rezerve, koje treba da omogući da u slučajevima, konkretno kad je bila poplava, imate na raspolaganju 10.000 ljudi koji će na uzbunu da svi dođu u kasarnu i da se nađu da pomognu civilnom stanovništvu, što je jedna od tri misije Vojske Srbije. Dakle, Vojska Srbije ima tri misije. Jedna je odbrana zemlje, druga je učešćivanje u mirovnim operacijama i treća je pomoć prilikom vanrednih situacija. Očigledno mi za ovu treću nismo spremni jer ne postoje, da kažem, aktivna rezerva, nešto što postoji u zapadnim zemljama. A za prve dve? Pa jesmo, pa ko da nas napadne? Mislim, mene zanima da vidim dokument u kome se kaže bilo koja zemlja u okruženju ima pretenziju, da onda vidimo koliko je njihovo naoružanje, čime raspolažu, ako su pojedinačne, pa da vidimo čime ćemo da se suprotstavimo. Kad dođe do te pretenzije, pa ne, ali na osnovu toga se rade analize, na osnovu toga se rade strategije, pa ne možete drugačije, mislim, kako da se mi sad naoružamo i da imamo 200.000 vojnika, ko će to da plati, ko će to da izdržava, i ti ljudi treba da žive, mislim, prosto je nevjerovatno da neko misli da vojnik koji ima minimalnu platu u Srbiji danas je, ne znam, višak, nego treba zvati neki dečko koji će, ili devojka, ne znamo kako su to zamislili, jer je reforma omogućena da i muškarci i žene. Što isto vidim da je interesantno, ovi koji su za vraćanje vojnog roka su protiv žena u vojsci, a u isto vreme se ponose Milunkom Savić, mislim. Ili, recimo, imali ste priliku, ovdje kod vas je sedeo jedan momak koji nije služio vojni rok, hvala mu je čaša vode da se oporavi posle vaših pitanja, nije služio vojsku, a on je da se vrati vojni rok, mislim. Pa fenomenalno, a što nisi ti služio kad si mogao? Pa zato što, eto, nije verovao u tu vojsku. Pa misli, sad kao veruješ u ovu vojsku? Ne, nego onako iz dosade, ajmo sada da pošaljemo mladići koji bi da studiraju, koji bi nešto da rade, da uče, da ih pošaljemo u vojsku, da nauče, kako je rekao predsednik, da zatežu krevete. Pa izvinite, nama ne treba vojska da zateže krevete, vojska je nešto sasvim drugo, a to što se banalizuje to pitanje, to je problem. Dobro, ali dakle opet se vratimo, opet je pitanje novca. Pa ne, nije pitanje novca. Pa Nemačka ima novca da napravi vojsku ako želite, pa ne napravi je. Francuska, Engleska, Amerika, Kanada, svi imaju novca. Postoje zemlje koje imaju tradicionalno služenje vojnog roka. Ali to je jako važno naglasiti. Austrija ima služenje vojnog roka. Više desetina hiljada mladih civilno služi. I ne onako kao što je bilo u Srbiji, pa ste vi prijavljeni, ne znam, u pozorištu, a ne idete, ili u sportskom klubu, pa ne idete, nego deseta hiljada plata štede državi mesečno. To traje od 9, negde čak i 12 meseci, što svakoga dana idu na posao. Godinu dana rade za državu. I predlog koji je bio u Nemačkoj od strane generalne sekretarke CDU-a je bio da se uvede ta socijalna, neka socijalni rad ili služenje vojnog roka. Ne bi li se naterali ljudi da rade besplatno za državu, što ne znam zbog čega Nemačkoj treba, očigledno Angela Merkel zna bolje i odbila je taj predlog. Dobro, evo, da se dotaknemo i drugih tema. Niste više predsjednik Demokratske stranke. Nisam više profesionalni političar. Niste više, da, se sada rekli zbogom politici ili čekate neke bolje dane? A ne, mislim da kad kažete zbogom politici u Srbiji, to je kao da kažete zbogom pameti. Mislim, ako se vi ne bavite politikom, politika se bavi vama.
I mislim da svi građani treba da se bave politikom, bar da izađu na izbore i da glasaju za nekoga za koga smatraju da možda im donese boljitak. Ja sam stvarno, mislim, posle 20 godina teško je sad reći, ja više neću da se bavim politikom, ali nisam profesionalni političar, učestvujem u radu organa stranke u kojima sam član i iznosim svoje stavove sada malo ležernije, jer, kako da vam kažem, nisam odgovoran više ni za koga sam za sebe. Da, i dobro, onda kako gledate ovo što radi sadašnje rukovodstvo DS-a? Ja to ću reći u nedelju, na glavnom odboru. A zašto ne kažete sada? Dakle, mislim konkretno da to što je deo samo za Srbiju. Ja sam običao da ja neću u javnosti kritikovati Demokratsku stranku. Postoje stvari koje su meni već sada nejasne. Mislim da Demokratska stranka mora da ima jasne stavove, jasnu viziju, jasnu ideju, ali ću, kažem, o tome pričati u nedelju, jer ja ne mogu da odćutim na činjenicu da nekome padne na pamet da pravi vojne kampove za decu mlađe do 18 godina. Pritom, Srbija je potpisnica konvencija protiv dece u ratu i da mi na to sve onako kao, pa dobro, kao on je naš, valjda, ne znam, saradnik u Savezu, pa onda to nije važno. Da je nekome iz SNS-a pao na pamet da napravi takav kamp, siguran sam da bi se digla cijela opozicija protiv toga, a ovako nije. Ja se trudim da budem principijelni političar, pa kad sam za nešto, ja sam za nešto, kad sam protiv nečega. Jeste li za to, recimo, šta spaja DS i Dveri? Je li taj spoj dovoljan to što su protiv ove vlasti? Pa sama činjenica da je Boško Obradović bio jako srećan kad sam ja podneo ostavku i da je rekao da konačno može da sarađuje sa Demokratskom strankom, vam daje odgovor na vaše pitanje. Pa dobro, to je za Boška Obradovića. Pa ne bih, ja sa gospodinom Obradovićem ne delim iste ciljeve, iste vrednosti. Samim tim i to što Demokratska stranka radi. Demokratsku stranku ću se obratiti, kažem, u nedelju, nemojte pokušavati ovo što me nagovorite, ali kažem, ja sa njim ne delim osnovne stvari u politici, to su vrednosti. Kad s nekim ne delite vrednosti, onda teško da možete da budete s njim u nekim odnosima koalicijanim ili što se mene tiče. Na početku ovog razgovora, dakle, ispomenuli ste to da glavna tema ovih dana je rešavanje kosovskog problema, odnosno krize. Kako vam sada deluje ova ideja o razgraničenju? Ja moram da, ako dozvolite, da ponovim vašu jednu reč koju ste na početku rekli, kakofonija. Bio sam odsutan malo iz zemlje, pa nisam sve uspeo da pratim, ali ja nigde još uvek nisam dobio potpunu informaciju šta znači razgraničenje. Pa niko nije dobio. Pa niko nije dobio, a neki su protiv, neki su za. I to je u stvari apsurd, mislim. Kao što je apsurd da neki budu protiv referenduma, a uopšte ne znamo koje će pitanje biti na referendumu. Znači, mi smo a priori protiv referenduma. Da je Vučić rekao da je on protiv referenduma, a mi bi onda bili za referendum. Dobro, kako vi vidite taj raskut kosovske krize? Pa, znate šta, imajući u vidu da sam bio i ministar, da sam 2002. godine i lično učestvovao u razgovorima oko mogućih rešenja Kosova i Metohije, znam da je izuzetno težak i ozbiljan problem i znam da se niko u tom problemu sad nije snašao na način da ga reši. Mislim da Srbiji je potrebno rešenje. Ja ga nemam u rukavu, ne učestvujem u pregovorima, ne znam šta je sve na stolu. Srbija konačno mora da zakopa probleme iz prošlosti i da se okrene budućnosti, jer ceo region ide i niko nas ne čeka. Verujte mi, sama pomisao na to da se danas čeka po 7 sati da izađete iz Srbije preko leta na granici i da nam neko priča mi ne želimo Evropsku uniju, mi želimo da ostanemo ovakvi kakvi jesmo, pa makar imali probleme do veka, mislim da treba da neko upali svetlo i da kaže ljudi, nećemo moći da živimo u takvim problemima. Je li to ta zabluda koju ste napisali na Twitteru? Dakle, zabluda je da od Srbije zavise stolica Kosova u Ujedinjenim nacijama. Naravno, da, stolica. Dakle, čija je to zabluda? Pa, stolica u Ujedinjenim nacijama zavisi od Saveta bezbednosti. Srbija nije članica Saveta bezbednosti. Ukoliko Rusija i Kina odluče da podignu ruku, ukoliko Rusija nađe interes koji bi se ticao, recimo, Krima, a zapadne zemlje podrže taj interes, verujem da bi oni to podržali. Dakle, Srbija ne može to da danas, da kaže, evo, mi hoćemo danas, bilo ko od članica Saveta bezbednosti može da blokira tu činjenicu, da blokira taj predlog, tako da to nije nešto što zavisi od nas, ali često mi imamo utisak da se zemlja okreće upravo oko Srbije i da svi gledaju u Srbiju, a kad malo putujete negde vidite da ljudi čak i ne znaju gde je Srbija u nekim daljim zemljama. Ima li nešto što zavisi od nas? Pa od nas zavisi da li ćemo imati dovoljno mudrosti da se pozabavimo onim što su najvažnija pitanja, to su ekonomska pitanja u Srbiji. Da bi se pozabavili tim pitanjima, moramo da ostvarimo političku i bezbednostnu stabilnost. Dok imamo problem Kosova, nemamo političku i bezbednostnu stabilnost. Srbije još uvek nema investitora koji je došao sa više od 500 miliona evra. Bio je Telenor, pa je napustio. Mađarska je pre nekoliko nedelja dobila novu fabriku BMW-a.
ta fabrika BMW će imati izvoz veći nego cijela Srbija. Dakle, moramo da se okrenemo i novim tehnologijama i budućnosti, a ne da pričamo o puškama, pancirima, šlemovima, nameštenju kreveta i stvarima koje su zaista uveliko davno prošlo vreme. Gospodin Šutanovac, hvala što ste bili gost Novog dana. Hvala vam. Dragan Šutanovac, bivši predsjednik Demokratske stranke, bivši ministar odbrane, bio je gost u Temi jutra.